Polaganjem venaca i odavanjem pošte Ivanjica je obeležila 22-godišnjicu NATO bombardovanja. Venci su položeni na spomenik borcima iz ratova 90-ih, na spomenik Slobodanu Mirkoviću na ulasku u gradsko šetalište, kao i na spomenik Draganu Tankosiću na trgu koji i nosi njegovo ime. Bitno je da nikada ne zaboravimo hrabrost ljudi koji su svoje živote položili za odbranu ove zemlje, kaže predsednik Ivanjičke skupštine opštine Vladimir Bojanović. Zbog epidemiološke situacije novonastale i trenutne situacije koje imamo, sećanje na naše pale borce simbolično ćemo obeležiti ove godine. Šta mogu samo da kažem, jeste tužan dan za nas, svake godine će biti tužan. Važno je da nikad ne izgubimo sećanje na naše borce. Treba uvek večno da bude u našim dušama celog našeg naroda sećanje i žrtva i hrabrost naših vojnika. Njima neka je večna slava. Podsećamo, u dvojpomesečnom bombardovanju na teritoriji Moravičkog okruga, koji čine Čačak, Gornji Milanovac, Lučani i Ivanjica, pala su 273 projektila, od kojih 215 na preduzeća u ta četiri grada, a 58 na druge objekte, livade i šume.